I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu na ovom kanalu. Ne, nismo mrtvi. Živi smo i sa novim serijalom. Makar sam ja, ne znam što se zove. Mama, ja ću da snimim uskoro video. Serijal, Na Minecraft klas pokušavam da zabijem. kao što ste mogli da vidite na thumbnailu, je tri random igrice. Ovdje imamo ove tri random igrice. Ja nikad nisam koristio ovu kartu I grafička. sad da vidimo koje ćemo prvo. Ajde, World War 2. Tako ću. Vidio sam da je ovo strategija. Tako da znam da neću biti dobar u tome. Pošto sam glup. Ne, neke od igrice ću na kraju da deinstaliram. Što treba da uradim? A to... I will destroy them all. Si siguran u to? I feel I will destroy them all. Izgleda da ćeš stvarno to da uradiš, jeste. Hold the line. Što on ovo baca? Hajde baci još jedan put da vidim. Nikad neću znati šta on to radi. Što treba da radi? Ja sam već zaboravio šta treba da radi. Čekaj ti. Upgrade ću te. O ne, to nije upgrade. Pa ja ću da stavim. Ne, pa ti si ušao. Vi ste ušli. Koknite. Dobra. Stavit ću tebe tu, kako je, kreni. Ok, 3 od 4, to vidim ovde. U gornjem desnom uglu kod helpa. O! Ej, ti pucam. Čekaj, ovo mogu da napravim. To. I poslednji wave, ajde. Tebe ću isto da upgradim, tebe ne mogu, dobro. Kako mi ovaj se drži, dobro. Šta je ovo? Ne mogu ništa da radim. Vi pišite u komentarima šta vi mislite da ovaj lik baca, nije mi jasno. Ovo crveno čudo, šta je ovo? Ok, cool muzika. Marš. Nisam znao da ovdje ima videa. Marš. Tap to upgrade your cards. Ovo Clash Royale čudo. Get now. Možda nisam trebao da potrošim. Čekaj, mogu i ovog da upgradeam. Ovo mogu da sačekam. U stvari neću da čekam. Vama će da bude dosadno. Family friendly. Ovo je tri zvezdice epic. Oh my god. Oh my god. Stavit ću tebe tu. Start. Krenite, slobodno. O ne, zaboravio sam da stavim ovo čudo. Tebe ođe i tebe ođe. Ti ćeš mene... Mogu da... To, ovo je tri puta bolje. Ti tu. Let's show them. Možda nisam trebao tu da ga stavim. Ovo Darth Vader, šta je... Darth Vader u vojsci, lmao! Alo, kako ste prošli tu, ej, upgrade. To, ovo izgleda kao džinovski uzi. Ej, tebe ću sad da stavim ovde. Let's show them. To. Da, na kraju ću
da vidim koju ću igricu da, da zadržim, a koju ću da instaliram. I ako hoćete da nastavim ovaj serijal, lupite taj like button. I evo, dobili smo tu epic kartu. Ne. Reklama nema sponzora, bre! Nadam... Ajde, vidimo se kad se bude završila to čudo. E, vreme nazad, završilo se. Bolelo je gledati. Baš je bila retardirana reklama, verujte mi. Ok, da prođem još jedan level. Pa da... O, što je sve ovo? Daj mi to! Da odigram još jedan level, pa da pređemo na drugu igricu. Šta je to? World War 2, tako kaže. Ok, ok, ok. Mogu da ga upgradem. Lupite taj subscribe button ako hoćete da snimamo Fortnite. Luma. Luma, znaš kada ćemo da prebacimo na PC? Nikad, na PlayStation. Okej, okay, znači sad trebam tako ukoliko imam da stavim ovog Big Machine Gun na heavy, bra. Start. Čekaj, šta je ovo? Šta je ovo ovde? Šta je ovo? O moj bože. Imamo jednu robotinu i jedan super power. Da vidimo šta radi ovaj epic lik. Pucaj! Je li to flamethrower? Ohohohoj! Ej, kako vi živite dalje? Ej, ovaj Darth Vader živi, ovaj Darth Vader živi Darth Vader, to ne sme. Ajde, botaro, to... Koliko ima tri Darth Vadera? Jedno kuće! Ne smijemo da koknemo kuće! Nećemo da diramo kuće! Darth Vader i dalje živi. Stavi ovo. I let's show them. Još malo flamethrower. Ok, imamo ovaj minigun ovde. Tilić. Tu, može. Tu sam, krenite. Tako. Ubrzam, muš. Kako sam ovo taktički namestio. Radi. Nećeš ti, dođi ovde. Dobro, krenite novi. Možda ću ovo da zadržim, ali vidjet ću. Pokaj ga. Bravo. Dve zvezdice, zašto sad to? Marš. Taj, kukukuku. Continue. Halt. Jej, super. Širi bazu, brate. Širi bazu, bre. Širi bazu. To. Širi bazu. Čekaj, moram da instaliram ovu. Širi bazu. To, da, još jednom. Mobizer ili do recorder? Šta ti hoćeš, ti si imao do recorder? Ajde, recorder. Okej, ovo je bila jedna baš cool igrica. Možda ću da je zadržim, vidjet ću da li je zadržim. A za sada, ajde da pređemo na drugu. To je Doomsday tačka tačka. Ja ću da snijem, bro. Šta je? Dobro, super. Lajkajte i napišite u komentarima ako hoćete da snimamo Brawl Stars. Dead je igrica, ajde da je, oživimo. Okej. Okay. Brave human leader. The only human shelter is ne mogu da kažem to. Currently under threat... Zombie? Okej. Šta je ovo? Samo klikć. Čekaj, jel počinu? Što treba da uradim? A to... Oooo, zombare! Što ovo ima u ruci? To je bam bam rifle. Svatam! Oh my god, ovo je najbolja aplikacija koju sam... Čekaj, pa... Taj zvuk mi je poznat, to tam taka taka taka...
Jingo, jongi, jingo, jingo. Ok. Marta. Nešto ti... Ponovo, šta je ovo? Ok, idite napred. Šta je ovo? Za šta je sa kučićima što treba da kokam? Lmao, evo ga ovaj snimak. Druga, neka tamo, ne znam ni ja, zaboravio sam kako se Doomsday nešto. Šta je ovo? Pistolman. Pistolman. Rifleman. Dog. Zombie dog. Strong zombie. Dobro zombie. O, to sam skonto. Znači, pistol, zombie dog. Rifleman. Strong zombie. Dog. Hubalaba zombie. Ajde, to ćemo da zovemo Hubalaba zombie. Samo kad bi znao šta su ovi, da li su rifle ili gunman. Čekaj malo, pa ti si rifleman. Sepe ga. Alo, idite na ovog lika. Ovog speed runnera, ovog. Kako mi je poznato to? To tan taka taka tan tan. Kako mi je poznato taj zvuk to? Tan taka taka tan tan. Ako vi znate iz koje to igrice, obavezno pišite u komentarima. Weapon. High explosive shell. Sve što ima eksploziv u sebi znači da je OP. Učitaj se. Ej, what you doing? Upali ga to. Bam, bam, bravo. Super. Bam, a bam, bravo. Lexi, ok, to je malo, to je koliko? Dobro, fora, cool. Zapamtite, ovo su tri random igrice, ja ne znam ni šta se dešava u ovim igricama. Samo znam po slici igrice možda šta će da se desi. Ovo je bilo brzo gotovo. Otvori se, kuc. Si tu? Upravo si kucu telefon ako se pita kako je to bio zvuk. Ajde, reinforcements, neće da ne smije da dođu. Dva, to, otvori, trči! Na to pitanje. Sikamaji i vule. Vrlo verovatno. Destroyed, okej, vraćaj se. O, okej, može i to. Upgrade. Upgrade, oh my god, Max! Ajde, idemo ovdje. Kratos! Ali ja neću da trošim 1300 dinara. To ne bi baš trošilo. 1300, šta misliš? Za jedan war pack. Starter gift pack, ne hvala. Evo. Close range damage, uči stavite tu. Atak. Ok, imamo ovi mini zombije, malo da ubrzamo. Ok, ubrzaj malo. Vidi koji timer. Ok, super. Paži, mi pravi primjer. To je to. Dobro, nisu timeri, ali nešto su... 25%. Šta je to? A, to je 25% damage, brojata. A ništa, ne smiju reinforcements da dođe. Tu. FBI, open up. Oh my god, vidi tamo zombija! Vidješ što radi ovaj! A brinje sa to. Šta je ovo? Imam para! Vraćaj se u bazu. Pet na minut. Wow, to je baš puno. E sad! Ajde next wave da odigram još malo. Stavi ova dva. Vidi ga. Šta treći? Udari ga. Šta je? Kliknije. Oooo, to je to. Kliknije ovo. Šta je to? Ej, pa oni mene rokaju, pogledaj ovo kako me rokaju. Joj, toliko mi je poznato to. Tan, daga, daga, tan, tan, later on. Upgrade. Sniper. Me no have money. Turret, okej. Upravo sam upgrade weapon, vjerovatno.
Select. Select! Spam. Next wave, ajde još ovaj da odigramo, da vidimo. Stavi ova dva retarda. Si tu. O moj bože, omašio je. Omašio, pukni se. Bravo, pogodio se. Ponovo omašio. Unite. Upgrade. Ima to sam skonto. Okej, ajde da završim još ovaj wave, pa onda da se bacimo na sljedeću igricu. Samo, da se bacimo. Pukni snajper. Ovaj snajper je toliko bedan, toliko maši. Da je to nervo. Pukni ga. Bravo, pogodio si. Uje. Ajde, kukaj ga. Da, kako mi je to poznato? Ovo je bilo šerifa. Okej, wave 8. Okej, ajde mi da se bacimo na drugu igricu. Sljedeća igrica. To je tako Vatcraft. E, ovo me baš zanima. Što izgleda kao Minecraft. Acceptuj. Čekaj malo. Gledaj. Okej, ovo je... Cepam drva. Čekaj, ovo je to? Ovo je samo... A, tu je. O, to je samo... A možda ne stane. Čekaj, koja je pojenta? Pazi da ne padem. U ništa to da prođeš. Okej, samo su me bacili u igricu, ne znam ni šta se dešava. Mislim da treba da koknem ovog bloba, ovog plavog. Ej, daj mi vuda. To. Ne znam šta će mi je lajde. Čekaj. Što video? Ne, nikad video. Daj mi vuda. To. Samo farno malo vuda. Ovo je kao Minecraft. O, nisam to trebao da uradim. To toliko izgleda dobro da ću... Šta je ovo, druže? What? Šta je ovo, jebote? Samo kad bi ja znao kako da se krafta... Daj mi to. Idem na ovog bloba da vidimo šta je ono. Znači, udaram drva, to je malo dosadno, ajde da idem na bloba da vidim šta će da izdesi. Blubara! Oooo, nice. Nije mi ništa skinuo, ne znam ni da li on to može da skida. Ajde, trči, dođemo. Tus. Udarila. Čekaj, šta si ti mali? Jel ti to prdiš? Čekaj malo. Ovaj lik. Ej. Ej, ne moj me. Udari ga, cepaj ga. Beži. Iskakio me. Neću da se revivam. Ne znam ni šta se dešava ovde. Čekaj da vidim da li mogu nešto da kraftujem. Ovo. O, znači, tako. Probala. Znači, tako. Treba mi nešto lako. Primjer ovo. Kamen, a tako to pinuj, to. To mi treba. Ajde, level 1. Kreni. Gde je kamen? Samo ću da zaobilazim ove opasne, donekle opasne likove. Samo neću da naiđem na prdonju. Prdonja, beži. Prdonja. Kako sad da odem na drugi? Ajde. Uništi ovo. Ili to HP, šta je to? Ili mogu da uništi? No, never. Šta je ovo? Neću da budem mrtav. Ja sam samo došao po kamenje. Neću da uđem u neki portal. Kartu. Prdonja. Vidio sam gor. B. Kamen, prdonja, još jedan prdonja. Prdonja generacija 2. Neki novi prdonja. Tebe neću. Jedan od ovog džinovskog boldera. Šta je ovo?
Čekaj, pa ja mogu da plivam. Ovdje ne mogu da skočim. Da uradim pola ovog kvesta. Ja sad u jednom gameu dobijem 9 kilo. Dođi vam. Tuš, tuš. A, tuš, tuš, tuš. Ok, moje. To je moje. Dobijem u fazonu 24 kilo. Oj, ja sam slepac, stvarno. Ja sam slepac. Jedan kamen, koliko to vredno do zla Boga. Ajde, ponovno ništa. Samo da me ova pčelica ne vidi. Mislim da me videla. Vidi, ja neću da te provociram. Ej, ja tebe nisam ni video. Zašto sam sad spor? Nemoj me. Trči, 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 trči. Trči. Tuki, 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 tuk, to je to. Da vidim da li mogu nešto lakše da kraftujem. Treba mi nešto mnogo lakše. Šta je ovo? To. Zašto ja klikćem pin u prvi? Nešto najlakše. Šta je ovo? Okej. Nešto lako. Nešto mi treba lako. Okej. Ovo izgleda da je najlakše. A pomoću... Srčka me strafila kad krenu da udara. Ajde idemo ovdje da vidim. Čekaj, prvo da vidim da li ovdje ima neko kamenja. Ima kamenja, naravno. Ja sam... Da ne kažem da sam low. Imam 34 od 50 HP-a. Daj mi to. Zašto imam pinovano to? Moram da imam ovo pinovano to. Teleport home. Čekaj da ubacim ovo ovdje. Ha, ovo je stvarno jeste isti Minecraft. U koliki mi inventori, bože. Čekaj, ovo mi treba to, tako. Okej, hajde, yes. Čekajte, home home. Kad prenoš? Boss! Koji boss? Pa vratim se home, pa onda... Ej, ne. Sam rekao da hoću da se zeznem sa tobom? Ne, sad ti beži. Prdonja. Šta je ovaj? Ali tamo je prdonja. Prdonja je ovdje, nisi me vidio. Prdonja, beži. Pa nemam sad ovdje gdje da idem. Nemoj mi... Pet. Trči, gdje je portal, samo, ja, I had a stroke. Samo mi daj kamera i to mi je dovoljno. Ja neću sa tobom, return, yes. This was close. 5 od 10, na pola smo puta. Neću da tiram. Ja nisam prestao. Tako? Meni se bukvalno davalo da snimam, a nije mi se davalo da uploadam. Bravo. Pa ja, kako si pametan. Prdonja generacija 2. Ja kažem, pa da sam uploadao nisam. Bravo. Kamen, treba mi kamen. Eno ga kamen. Prdonja. Dvije prdonje. Alo, i ovdje imam... Samo hoću svoj kamen. Ne, ništa od kamena. Ćao. Trči. Moram da prođem kroz prdonju. Nisi me vidio. O ne, ovaj prdonja generacija 2. Tako. Moj bože, ovo je više Try Not To Die nego Minecraft. Prdonja. Zašto ima ovoliko prdonja? Sam vam rekao. Ne želim... Neću da te provociram, pčelo. Samo ja hoću... Samo ja hoću svoj kamen, običan. Treba mi kamen. Eto ti, red. Ne, nisam. Slučajno sam. Nemoj da me napadneš. Ti si jači od mene. Moj. 6, a ja sam 2. Ok, to je da. Ajde. To. Ovo igrica je toliko čudna. Čekam te. Ne. Oj!
Что это за бежишь? Что? О, мой боже, Ovo je veliki rizik, ovo je preveliki rizik, ovo je preveliki prd, on je pored mene, a boss je isto pored mene. Ok, kamen, Isus može da hoda na vodi. Brzo moram da nađem portal. Jump scare u Minecrafta! Kako? Ja za ovaj video imam Xbox. Nemoj. Ok, jedan. Beži. Čekaj, mi je ono kromet. Za ovaj video imam megabox otvaranje. Ej, on povraća ovog svog lika. Ok, ja moram da plivam. Pardon, ja. Zašto ima ovoliko likova? Gde? Gde je portal? Gde je portal? Treba mi portal. Šta mogu da kraftam? Ej, ovaj lik je ovde. Samo da vidim šta mogu da kraftam. O, to mogu da kraftam. Ok, da vidimo to. Ok, a sada možemo da pričamo. Sada možemo da pričamo. Dođi vamo. Sada možemo da pričamo. Ok, sa tobom neću da pričam. Gdje je onaj boss da ga samo malo pucnem? Da ga pucnem. Korona, neću da dobijem koronu, udaljite se. Ne želim virus da dobijem. Dođi vam. Prdonja. Low prdonja. Dead si prdonja. Nemoj me. Već u tebe. Opa. Šta? Para, crkla, numaro, jedna. Kako sam crko? Ne. Šta je ovo? O moj Bože. Ja sam ovo slučajno stavio i ne znam kako da isključim. Helpajte mi u komentarima. Nisam imao isti od početka ovaj bow kad bi imao, onda bi tako slatko sve koko. Ajde, gdje je prdonja? Dođi prdonja. Ti si me prvi skoro ubija. Dođi. Opa, nećeš me, vidiš kako? Matrix, dođi. Da budem drugi ili prvi? Ne možeš na mene, bre. Tebe nisam vidio. Ja gledam negde gore. Kako me pogodio? Znate li ja kod kad imam ovaj godinu dana? Ne možeš. Ej, jel mi je on to ukrao to? Da, oni ladno mogu da kradu stvari. Ok, to je mnogo, mnogo cool dodatak. 900. Ekvipa je ovo da uništim ovo. Ovo je mnogo, mnogo bolja igrica nego što sam očekivao. Ne. Ja ti garantujem da su naši ljudi u 15 minuta. Moje je 28, moje je skoro pola sata. Čekaj da long range-am ovo. Mrdaj se, pomeri se. Bravo, moje. Ali ja rekao to neće. Ej, to si ti, izvini. Trči, kuća, portal, kuća, yes. Ok, ponovo, samo se treba da se healam. Ok, sad idem u hunt za bossa, da pokušam da ga koknem. Ako ga ne koknem, onda je to, pa onda gledam šta ću da... Blu. Ja samo hoću da idem na tvog bossa. Tako će, moje. Ne, beži što... Slučajno ovo pipam. Samo ćemo da se zaobiđemo. Znaš, samo ćemo... Kakav je to sound effect? Ovo trebalo da bude neki frame drop ili... Šta je ovo? Šta je to? Šta je ovo? Vjerovatno je otrov, tako da... Gde je boss? What the heck? Gde je boss? Okej, tebe... Zašto su oni tako...
Ovaj se sad krio iza drveta, ovaj se sada krio iza drveta. Prdunja. Samo pokušavam da nađem bo... Aaaa, kako tako imaš reflekse? Gdje je boss? Gdje je boss što pljuje svoje male minise? Petre, ja ću za ovaj video da imam i megabox. Pa rekao si mi to već. Nisi čuo. Čuo sam te! Ali si me ignorisao. Ja nisam isto... Čekaj, pa zašto sad nemam vuda? Da, a, da craftu sam bow, bravo debel. Samo jedan kamen, vidim kamen odande. Ajde, dva vuda, daj mi. Još samo dva vuda. Kako sam ćelav. Ovdje negdje je ono... Evo ga Spike dole. Ja ga zovem Spike, može tako. Ok, sad ću imati mač. Biće tri puta lakše. Ja se prepade. Mogu ovo i ultra bovoj, pa ja ću ovo... Da. Čekaj da uzmem... Da. Šta je ovo čudo? Šta je ovo čudo? Šta si? Šta si? Šta si? Dođemo. Tu si. Nemoj. Retardirani lev. Tus. Uzimamo. Poison. Okej. Čekaj da vidim šta mi treba. Ne to. Ne to, X! Eto. A šta sam sa teo stadim im? A da, gdje? A tu se dobija od ovih likova. E pa ja sam preslab za njih. Ovo ne mogu. Neću da pinam! Neki sort. Šta je ovo? Najbolji sort. Kako se ovo krafta? To mogu, to ću da pinujem. Pinuj. To je samo da koknem ovog jednog bloba. Prdunju, beže. Kako brzo... Evo ga! Koliko mu skidam, vidite ovo. Skida, brate, možda ga kokne za 4 godine, bravo! Ej, pa i on prdi. Okej. Znači, imao sam 9 kilova, nice, što energy for the game isn't required until June. Ovo, znači imat će update. Kuku, pravim novi video, ovaj ću da ispišem. Wow, bro. Pet jebeni broj. Šta? Okej, super. Dobio sam 5 stvari. Dobro, super. I dalje igraš? Ova igrica je cool. Okej. Znači, ove tri igrice... Čekaj, moram da... Moram samo ovo da uradim da... Pišite u komentarima kako da to bacim. To me nervira. Slučajno sam stavio. Ne pitajte me kako se to desilo. Nekako se desilo. Samo mi da pišite kako to da izbacim. Okej, znači... Koje ću da izbrišam, a koje ću da zadržim? Imamo ovo ovdje, World War 2. Zadržati ili ne zadržati? Ne zadržati. Bravo. Ne umem da pričam, bravo. Znači, World War 2. Ajde, zadržat ću. Sviđa mi se, cool je igrica. Ide gore, one koje ću da deinstaliram idu dole. Okej. Okay. Doomsday stvarno ne znam. But craft 100% zadržavan, cool je. Ovo je ne znam, Doomsday. Možda da zadržim, pa da ako mi se ne sviđa. Da ćemo igrati Brawl Stars. I samo da pokrenemo. Ne, ništa. Moram da deinstaliram. Ne sviđa mi se, možda ću ponovo deinstaliram. I pišite u komentare ko je. Ajde, napišite u komentarima šta bi vi zadržali, šta bi vi deinstalirali. Ako hoćete da isprobate ove igrice, ovo se zove World War 2. Evo, mogu da uđem da vidite. Evo, sindikat, tako nešto. Ovo je Watcraft. A ovo je Doomsday, čakaj da vidim puno ime.
Wow, loading screenu, nema njihovo puno ime. Nisam siguran da li ovdje ima negdje... Evo ga, Zombie War Survival. Ako hoćete da isprobate ove igrice, slobodno, zašto ja uopšte pričam slobodno, zato što vi možete i da igrate šta god vi hoćete, ali to je to, to su bile tri igrice, to su bile tri random igrice, a to je to za ovu epizodu. Trajala je pola sata. Ovakve epizode će vjerovatno dugo da traju. I sada je vrijeme za outro. Like i subscribe. Ti imaš facecam? Nemam. Samo držim šuntavo telefon da kao izgleda kao da imam facecam. Držim ko... Ladno mi nešto... Ok, ništa. To je to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjela, lupite taj like i ne zaboravite da se subscribe-ujete na ovaj kanal.